kupila sam iPhone 11 Pro Max za Smajlika. Dijana, zašto mu poklanjaš tako skup poklon? Kao prvo, njegov stari je razbijen i zamolio me da mu kupim taj telefon. I rekao je da će on meni kupiti za 8. mart isto nešto. Dijana, mislim da to nije u redu jer momci moraju devojkama kupovati skupe poklone, a ne ti njima. Jesi li sigurna da mu možeš verovati? Znaš, Jano, nisam sigurna u Smajlika 100%. Čudan je u poslednje vreme. Ume i da se dere na mene. Naprimer, zovem ga, on se ne javlja. Onda me nazove i kaže da je bio zauzet i razgovarao sa svojom mamom. Ali odlučila sam da budem oprezna. Da budeš oprezna? Dijana, kako to misliš? Šta ćeš da uradiš? Jano, zamolila sam Nastju da otkrije da li Smajlik priča sa nekim drugim devojkama na društvenim mrežama i da li lajkuje one njihove slike. Dijana, jesi li ti luda? Zašto si pitala nju? Veruješ Nastji? Pa ne znam. Ona mi je rekla da će to srediti i da mogu da joj verujem. Ali u stvari, nemamo nikoga drugog, niko neće da priča sa nama, Jano, šta da radim? Da, Dijana, ti imaš toliko problema sa svojim košarkašem. Ja i Brovasti smo dobro, on je ljubazan prema meni, uvek me podržava i baš je super. Wow, voljela bih da smo mi isti takvi, nadam se da će Nastja proveriti i da će ispasti da je Smajlik dobar i da me ne laže. Ljudi, šta da radim, Dijana i ja smo se zabavljali godinu dana, ali mi nije kupila iPhone, ali je kupila Smajliku iPhone 11 Pro. Dima, kako znaš da mu je kupila iPhone 11 Pro? To su samo tračevi. Artijom, to je istina, videli smo je danas ispred App Store-a, kupovala je iPhone 11 Pro. Da, i rekla je prodavcu da je to za njenog momka. Dima, zašto misliš da je to za košarkaša? Možda je za tebe i želi da se pomirite. O, bilo bi dobro da ja budem Dijanin momak. E, Patrik, ne lupaj, ljut sam zbog košarkaša, pazi da tebe isto ne istučem. Dima, polako. Dobro, dobro, Dimana, smiri se, ja volim ljalju. Demojke, imam divne vesti, Julija me zvala, kaže da se potpuno promenila, potpuno. Šta se desilo sa Julijom, jel uvećala usne? Điđi, kakve usne, to možeš da uradiš samo kada napuniš 18. Demojke, ne radi sa usnama, ali se definitivno promenila. Pa, devojke, jel vidite promene na meni? Zdravo. Wow, Julija, ti si bila plava. Ofarbala si kosu u tamno. U momci, imamo novu devojku. Wow, kakva crnokosa. Kostja, polako, Julija ofarbala kosu. Dođevalo, to je Julija, mislio sam da je nova devojka. Dajte, ljudi, prestanite, bolje mi recite šta da radim sa košarkašem. Devojke, da li je neko video Dijanu? Nastja, si ti luda, mi ne govorimo sa Dijanom. Volala bih da je više nikad ne vidim. Dobro, Julija, brzo ću se vratiti. Idem samo do gore. Okej, okej. Devojke, da li vam se sviđa moje promene? Divna, divna si. Divna. Devojke, šta mislite, za koga sam to uradila? Zbog sebe. Ne zbog sebe, zbog Kostje. Devojko, da li si ti luda? Koji Kostje? On tebe ne zaslužuje. Tako je, devojke, ja se trudim oko Artjoma iz 10G. Raskino je sa Janom, a ona je sa košarkašem sad. Artjom! Julija, izgledaš ekstra. Ona se nije promenila, samo je ofarbala kosu. Ljudi, prestanite, to nije problem. Problem je to što ja treba da se obračunam sa košarkašem. Dima, zaboravi Dijanu. Naći ćeš ti jednu novu, prelepu devojku i venčaćete se. Da, Dima, oženećeš se, imaćeš mnogo deci i onda ćeš jednog dana da umreš. Ljudi, šta nije u redu sa vama? Mlad sam, pun snage, borit ću se za Dijanu. Ne treba mi vaša pomoć. O, Dijana, zdravo, jesi ovde? Nastja, Nastja, reci mi, jesi li otkrila nešto? Da. Reci, požuri. Dođavola, šta je Nastja mogla da otkrije sada? Ne razumem. Pa, saznala sam sledeće. Ne lajkuje nikome sliku, ni jednoj drugoj devojci, ne prati ni jednu. Također sam zamolila moju drugaricu da ode u njegovu kuću po knjigu. Tamo je tvoj portret na zidu. On te voli. Usput, jesi li mu kupila iPhone? To, jesi li čula, Jano? On me voli. Da, kupila sam mu iPhone. Evo, pokazat ću vam. Evo ga. Dijana, zašto je zlatan? Zašto? Isti je kao moj. Mi smo par. Ja imam zlatan, pa je zato i njegov zlatan. Pa, odlično što je zlatan. Nastja, zašto si tako lažno srećna? Pa ja sam srećna zato što ste vas dvoje dve polovine. I nekako zajedno ste divni. Dijana, zar ne misliš da je Nastja čudna danas? Zašto je tako srećna bez ikakvog razloga? Ma, hajde, Jano, Nastja je dobra. Sve je saznala. Dijana, pst. Šta? Da, naravno, naravno. Izvoli. Hvala.
O, Dijana, tu si. Želim nešto da te pitam. Dijana, da li si stvarno kupila telefon svom momku? Da, Dima, zašto? To nije tvoj problem. Dijana, on te samo iskorišćava. Dima, slušaj me, samo se usudi to da ponoviš. Slušaj, brate, nemoj da se mešaš u naše poslove. Obračunat ćemo se sa tobom. Jesi čuo? Znaš šta, Dijana, mi se zabavljamo celu godinu, ali mi nikad nisi kupila telefon. A to je znači problem. Neću dati tebi, nego ću dati njemu. Budi ljubomoran, Dima. Dima, pusti me da prođem. Čas je već počeo. Znaš šta, Dijana, možeš ti njemu da kupuješ poklone, ali na kraju će on da te ostavi, a ja te nikad ne bih ostavio. Dima, košarkaš me voli i nikada me neće ostaviti. Dima, hajdemo, prestani da pričaš sa njom. Inače, Dijana, Dima ima ogroman tvoj portret na zidu. Wow, Jano, mislim, šta da uradim, da prekinem sa košarkašem i pomirim se sa Dimom ili šta? Ne znam šta da radim sa Dimom. Ne, Dijana, nemoj da prekineš sa košarkašem. Dima će neko vreme plakati, a onda će se smiriti. Da, Jano, slažem se. Konačno upoznaće drugu devojku. Stani, moramo da idemo da poklonimo Smajliku telefon. Ajde. Ljudi, ne mogu da se smirim. Dosta mi je, Dijane, ne mogu više. Dima, da li možeš da se smiriš? Dosta ne me tebi, Dijane. A dosta, a? A je li to normalno da ona svojem košarkašu kupuje telefon? Dima, zašto si tako ljut? Jel želiš da si na mestu košarkaša? Dima, da sam na tvom mestu ne bi mi smetalo. Možeš da izađeš sa mnom. Ja ću ti pokloniti sjajnu olovku, vidi. Điđi, hoćeš još dugo da trčiš za mnom? Ma nisam ja ni zagrizla. Ma slušaj, trčat ću za tobom onoliko koliko ja budem htela. O, ćao ljudi, jel učiteljica nije galamila što me dva dana nije bilo u školi? O, izvoli. Usput, Nastja, učiteljica će te ubiti. Otkrila je da nisi bila bolesna, već da si pobegla samo. Nastja, da li znaš da je Dijana poklonila košarkašu telefon? Pa šta, Dima, zašto toliko brineš? Ne brini, košarkaš će uskoro da prekine s Dijanom. Nastja, kako znaš? Zašto si tako sigurna? Pa, nisam sigurna. Mislim tako. Ona tako misli. Dima, smiri se više sa tim tvojim košarkašima. Znate šta, ljudi, uskoro ćete da se iznenadite. Imam plan. Dima, šta ćeš da uradiš? Počni da treniraš boks. Ne, momci, to je tajno. Uskoro ćete svi u školi početi da me se plašite i taj košarkaš. E, Dima, dobro je. Ajde, ono, iskuliraj malo i lakše malo. Da, lakše malo s tim tvojim košarkašem. Jajo, zar ne vidiš? Ja tebe volim. Zar ti ne vidiš da ja tebe ne volim? Imitiraš me, a? Imitiraš me? Maruška, molim te vidi ove golupčiće. Da, jedno voli, drugo mrzi. Slušaj, Patrik, pusti me da idem do moje klupe i prestani da trčiš za mnom. Ne, Ljalja, moraš da mi kažeš da me voliš. Patrik, mogla bih da izlazim sa tobom ako mi pokloniš 11 Pro. iPhone. Razmislit ću. Smajlik, šta je? Idemo li na Denisov rođendan večeras? Ne znam, nisam raspoložen. Ne smaraj, tvoj telefon će se popraviti, sve će biti u redu. Ne, ne može se popraviti, rekli su se, ne može popraviti, već dva dana sam bez telefona. Smajlik, zdravo! Zdravo, brovasti! Zdravo. Smajlik, ćao! Dijana, to boli. O, izvini, nisam znala. Brovasti, hoćeš li me povesti na rođendansku žurku kod tvog druga? Da, obećao sam ti. A koji dres da obučem, plavi, zeleni, crveni? Bilo koji, ti uvek izgledaš sjajno. Slušaj, Smajlik, idemo li na rođendansku žurku tvog druga večeras? Ne znam, Dijana, nisam raspoložen. Šta? A ja sam već zvala šminkerku da dođe da me našminka i kupila sam novu roze haljinu. Pa šta, kažem ti da nisam raspoložen. Razumem, nisi raspoložen. Inače, imam poklon za tebe da te malo raspoložim. Izvoli. Zlatan je baš kao što si želeo. Prva ste vidi, o moje bože, telefon stvarno, kupila si mi telefon, ti si nevjerovatna. Oho, je li Dijana stvarno kupila telefon Smajliku? Da, pitao je da mu kupi ako može. On je pitao? Mhm. Wow, cool, 11 Pro Max zlatni, bruvasti. Onda, da li idemo na žurku kod tvog druga? Bruvasti, ja idemo. Idemo i mi, bruvasti, jesi video Dijanin poklon? Video, video. Onda, idemo. Da, dobro. Idemo. Devojke, mi idemo da zaključamo sobu. Dobro. Čekat ćemo vas dole. Aha. Dobro. Pa Dijana, tebe stvarno voli, pogledaj ti taj poklon. Da. Tiše, zašto se derete? Nastja, šta ti radiš ovde? Da, Nastja, zašto si ovde? Ne razumem, Smajlik, zašto tako pričaš sa mnom? Jesi li dobio telefon od Dijane? Jesi li? Ne razumem, šta se dešava? Kakav sporazum vas dvoje imate? Nastja, idi u mušku slačionicu, pišat ćemo dok se budemo presvlačili. Ne, Smajlik, to tako ne ide. Jesi li dobio šta si želeo? Sad ja želim svoje ili da Dijani kažem istinu možda? Kakvu istinu? Šta se dešava? Nastja, prekini! Ne, Smajlik, ja nisam više mala. Ne možeš me više lagati,
otići ću kod Dijane i sve ću reći o lajkovima, o slici koja ne postoji. Provasti, moraš sa njom na dejt. E, kakav dejt, kakva Nastija, o čemu ti pričaš? Smajlik, ne šalim se, idem do Dijane da joj sve ispričam. Nastija, čekaj! Vidi, zamolio sam Nastiju da nešto slaže Dijanu i obećao sam joj dejt. Šta ja imam s tim? Šta, pa dejt bi bio sa tobom. Dobro onda, Provasti, vidimo se u pet na kafi. Smajlik, šta je s tobom? Obećao sam Jani da ćemo zajedno na parti večeras. Ne brini, reći ću Jani da si bolestan, ići će sa nama. Znaš šta, Smajlik, nije uopšte dobro to što radiš. Izmamio si telefon od Dijane, naterao Nastiju da laže i mene upleo u sve to. Pa hajde, idemo se presvući, sljedeći put ću ja tebi pomoći. Nastija, šta ti radiš ovde? Ja tražim nastavnika fizičkog da ga pitam da me pusti sa časa. Nastija, kakvog fizičkog? Mi nemamo fizičko. Moram ići danas da ga pitam za sutra, nemam vremena. Nemam, da. Vidimo se. Čudno. Ona je jako nešto čudna. Momci, jeste li spremni, idemo li? Ja se ne osjećam dobro. Kako to misliš, Brovasti? Vilijano, zaista je loše, neka ide kući, neka odmara, ti ćeš ići sa nama, na rođendan. Mislim da imam temperaturu. Nemaš temperaturu. Umio sam se hladnom vodom, imam temperaturu. Brovasti, da idem na rođendan bez tebe, želiš li da ostanem sa tobom, da se brinem o tebi? Ne, ne trebaš, njegova mama će brinuti o njemu, želimo da ti ideš sa nama, jel tako, Dijana? Pa ne znam, mislim, Brovasti, zaista ti je jako loše. Da, zaista loše. Koliko je sati? Brovasti, 4:30. O, moram da idem kući. Da, Brovasti, čuvaj se, idi. Ajde. Brovasti! Jano, ne brini, Brovasti će se odmarati, a mi idemo na parti. Vidjet ćeš Brovastog za nedelju dana.